Dobro veče, jel ovo ide? Valjda ide. Upravo sam završio sa klijentkinjom i zapravo time sam završio sa radnom sedmicom koja je bila specifična i po mnogo čemu drugačija nego prošle i upravo o tome hoću uživo u par minuta nešto da kažem. Dakle, nijedne sedmice za svo ovo vreme bavljenja psihoterapijom od marta kad se korona zapravo pojavila, nisam imao ovakav rad sa klijentima. I ja se nisam stigao da se pripremim kao da se spremam sad da to izdeklamujem, ali rekao bih da sam imao tri specifične grupe klijenata ove sedmice. Jedna grupa klijenata koji nisu imali kontakt sa virusom, osim kroz medije ili kroz tu neku interakciju socijalnu, i oni se dele u dve grupe. Ovi koji imaju svoj konstruktivni odnos prema tome i oni koji su protiv ili već se bave na neki način, imaju otpor prema temi, od otpora prema maskama, prema vakcini, prema uopšte virusu i tako dalje. Druga grupa koja je imala iskustvo iz neposredne okoline sa osobama koje su imale i imaju problema sa virusom, i treća grupa koja su sami imali problema sa virusom, i četvrta grupa koja su imali problema sa susretu sa smrću u svojoj neposrednoj okolini. Ono što moram da kažem, to je da pod hitno, kogod sluša i gleda ovo, razmisli o svojim ventilima, psihološkim ventilima u datoj situaciji, jer ukoliko živimo normalno u nenormalnom vremenu, onda neke stvari će u ljudskoj psihi, onda ćemo doživjeti na neki način pritisak koji je normalna stvar. Jer jedna od tendencija je adaptacija. E sada, ukoliko se ne adaptiram na adekvatan način, to će se odražavati na psihički mir. Pa same vesti, virusi, čuda, zaraženi, umrli i tako dalje, ne moraju imati direktan uticaj na nas, ali mogu pokrenuti neke nagomilane, u našoj duši nagomilane stvari koje funkcionišu, koje su tu u nama već ko zna koliko. Samo pokrenuti, onda dolazimo u neku vrstu čudnog nemira koje pokušavamo da objasnimo na ovaj ili na onaj način. Zapravo, za osobe koje su na neki način sklone agresiji prema sebi, agresija prema sebi podrazumeva različite načine, od onog neprimećivanja, nebavljenja sobom, pa do onog nekog odbijanja da se prihvati realnost i tako dalje, najteže će u narednom periodu izgleda biti ljudima koji pokušavaju i nastoja da žive, uslovno rečeno, normalno, iako je sve samo nije normalno vreme. Jako bih zamolio sve ljude koji gledaju ovo ili koji uopšte prate bilo šta da radim, da pročitaju, pogledaju ono što je Milanko Šekler objavio, zato što je praktično, jer sad nam jako treba da budemo praktični, da ne bismo, zavaravajući sebe, jednostavno dolazili u situacije povećanja anksioznosti na bilo koji način, apatičnosti, i to sam imao ove sedmice. Dakle, jednostavno osoba koja je došla na psihoterapiju prošle sedmice u Kruševcu danas, došla je danas na psihoterapiju, to je znači nivo bezvoljnosti je bio drastično, a pri tome pričamo o tome šta učiniti za sebe. Dakle, neke stvari se dešavaju postepeno, ali to postepeno dešavanje, ako ništa ne preduzmemo, ono samo od sebe neće nestati, jer mi zapravo i ne znamo vanjski faktori koliko dugo će trajati i koliko će, kakav će uticaj imati na nas. Mi smo složen sistem. Nemojmo misliti da sebe poznajemo. Tako da hoćemo sada sad je prilika da odradimo dobar maturski rad ako zaista se bavimo sobom. Ajmo da pronađemo psihičke ventile. Ajmo da nađemo šta nas umiruje. Ajmo da vidimo da li možemo delovati nekako timski. Danas sam takođe u Kruševcu, ja pošto sam bio u Kruševcu danas, radio sa jednom devojkom koja
je večeras, dakle, u bliskoj porodici imala je smrtni ishod zbog zapaljenja komplikacija zbog COVID-a. Ovaj, i večeras je saznala da je i majka te, tog njenog bliskog rođaka preminula. Mi smo danas radili na tome o suočavanju sa svojim strahovima i tako dalje i uticaju na čitavu porodicu. O ovom bi moglo mnogo više da se priča, a zato vas molim, shvatite me, da psihički ventili, bez želje sad da dramim, naravno, bez obzira što ja stalno pričam kao da dramim, ja se vama izvinjavam, znači, sada mi je jako važno gde su mi psihički ventili, kao i jako mi je važno kakve informacije i šta primam u svoj sistem. Ako se samo dajem, a ne primam, pa zar sam ja Bog? Dakle, šta primam u sebe, to će uticati na moj psihički. Ništa vam novo nisam rekao, sve to znate, ali nije sad važno znati, nego je važno primeniti. Ajmo sada da se pozabavimo, jednostavno ventiliramo svoj sistem što je moguće bolje, češće, više. Ne samo da se družimo sa pozitivnim ljudima, jer i ako se pravim blesav, neće to biti to. Znači, idemo da se pozabavimo sobom, jer bojim se da za neke ljude ovo sada vreme može bitno da odredi smer u kojem će se u budućnosti kretati, a sve je važno. Ajmo da budemo, da kažem, da ne dramimo, a da budemo smisleni, da se bavimo konstruktivno sobom, da damo sve od sebe i to je to. Izvinite ako sam malo bio zbrkan, jer, kažem, ovakvu radnu nedelju ja nisam imao, prilično teška je bila i različiti oblici, ljudi u različitim stanjima su dolazili i nekako samo sam tu impresiju hteo da podelim sa vama. Hvala vam na komentarima, čitam ove komentare, hvala vam puno. Nadam se da trudim se da budem koristan i konstruktivan i ako imate pitanja, privatno se javite da se kuckamo. Pozdravljam vas, ljubim vas, vidimo se. Ćao!